Da 11. će biti najuspešniji do sada, da ćemo nastaviti naravno taj uspešan put. To je nama jako, jako bitna serija, možda je najbitnija ove godine. Iako imamo uskoro jedan Xiaomi 12, imamo flagship posle na jesen te verziju, ali ovo je ono što je, ovo je Xiaomi u suštini. Jedno 50% naše prodaje se vezuje za Redmi Note seriju, a sada je Redmi Note 11, imamo 4 modela, 3 će biti odmah dostupna ovde, već je jedan od danas prodaji, da kažem imamo taj flash sales, jako atraktivnu ponudu i mislim da dosta očekamo nje. A već za neki mesec dana pa još nešto iza, doći još dva modela pa ćemo videti. Ona je prva varijanta, svakako koju obožavam, ovo tržište obožava, vidjet ćemo. Pa ja mislim za nekih mesec dana da ćemo imati, znači mesec dana posle ovoga. A šta mogu da očekujem, pa isto kao i Note 9 Pro, Note 10 Pro, savršeni telefoni, tu je nastao ona cena kvalitet, tako da ovog puta sve ono što je prošle godine bio flagship, sad imamo u tom telefonu. Imamo i AMOLED, imamo i 5000 mAh i brzo punjenje 67 W. Praktično sve moguće u telefonu koji će koštati nekih 320-30 eura, što je jako dobra cena za neki semi flagship model. Mi uvek se trudimo da budemo inovativni, da ne budemo dosadni. Ranije znamo da su trendovi ovde drugačiji. Imamo lanser sa telefon, pa onda one dve nedelje prije ordera, pa onda svi tu nešto poručuju, skuplja se, pravi se neka lista, neko upadne u tu listu, neko ne, a ovog puta drugačije, ovog puta samo 3 dana, ali 3 dana gde smo odmah spustili cenu i mislim da je jako, jako atraktivno i da ćemo napraviti onako baš dobar rezultat u prva 3 dana, ali ona cena posle tog 3. dana kad se završi, mislim da i ona nije visoka. Mi smo ranije nastupali sa ogromnim količinama jer je bilo ogromno potražnje, ali smo svakako imali jedan period u prošle godini, početkom ove godine, gde je bio taj shortage, popularna reč shortage u ovoj industriji. Ne samo kod nas, nego i kod drugih, ali mislim da, ne da mislim, nego znam za Redmi Note 11 seriju da tu nema problema, da idemo jako od prvog dana i da ne vidimo problem u snabdevanju. Od strane Ninka Đurića, menadžera lokalne kancelarije kompanije Xiaomi, ste mogli čuti sve. Redmi Note serija je najbitnija serija za ovog proizvođača, prvenstveno iz razloga jer se prodaje u ogromnim količinama i verovatno u poslednjih nekoliko godina čini najprodavaniju seriju telefona ne samo u Srbiji nego i na drugim tržištima. Ukoliko me sećanje ne vara, ovo je prvi put da Xiaomi lokalno ovako predstavlja ovu seriju telefona. Iako se ne radi o ovim skupim uređajima i glamuroznim događajima na kakve smo navikli, Xiaomi je ovim događajima u stvari pokazao koliko mu je ova serija telefona bitna. Benchmark publika već zna sve o ovim uređajima, Redmi Note 11 smo već prikazali pre 10 dana na našem kanalu, a ono što je svima vama jako bitno, mogli ste takođe čuti od gospodina Ninka Đurića, to je termin dolaska najpreželjkivanijih Xiaomi telefona za ovu godinu, svakako u pitanju su Redmi Note 11 Pro, odnosno Xiaomi 12. I verujem da nije ostala neprimećena ova informacija o početku prodaje Redmi Note 11 telefona, eto ja sam malo promašio sa cenama u našoj recenziji, u stvari ja sam rekao tačne cene, ali eto, ova kompanija uspela opet da napravi neku spektakularnu akciju i kada pogledate zaista kakav telefon u ovoj situaciji kupujete za neki 19, odnosno 21.000 dinara, to je zaista u ovom momentu ko požuri, a evo naš prilog će moći da pogleda i da sazna sve to, zaista jako teško da možete naći takav telefon za takav novac. Kao što sam u odgovoru na neke komentare na našem kanalu i najavio, Redmi Note 11 Pro treba očekivati za nekih 20 dana, znači kalkulišemo to negde sredina marta meseca, ne znam da li će biti u prodaji, ali očekujemo prve primerke za recenziju, dok ćemo za Xiaomi 12 ipak morati da sačekamo ili kraj marta ili čak početak aprila meseca, ali sve jedno
očekujemo i ove godine napredak, možda ne onakav kakav prethodnih godina, ali siguran sam da svaki od proizvođača ima nekog svog keca u rukavu, neke svoje adute, a Xiaomi je tu uvijek bio među vodećima, pa ne sumnjamo da će tako biti i ove sezone.